Dobro veče. Gledate Best televiziju i emisiju Politički izbor. Naša gošća večeras je Tatjana Matić, potpredsjednica Socijaldemokratske partije Srbije i državna sekretarka u Ministarstvu spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija. Dobro veče i dobrodošli. Dobro veče, bolje vas našla. Ponovo ste u Zaječaru. Kakva je predizborna atmosfera? Ponovo sam u Zaječaru i moram pre svega da izrazim moje ogromno zadovoljstvo što sam u ovom gradu gost pre svega danas. Bila sam tu u junu kada su bili lokalni izbori i za SDPS je Zaječar, da kažemo, grad eto, srećne ruke i tadašnji uspeh na izborima u Zaječaru za SDPS koji je bio u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom pokazao je naš ogroman sinergetski potencijal i za nas je zaista nakon toga krenula ovako jedna, da kažemo, uzlazna putanja. Nizali su se uspesi SDPS-a, pre svega na izborima u Voždovcu, u Beogradu, gde smo izašli samostalno i prešli cenzus, ali eto, moram svaki put da naglasimo da je ta dobra atmosfera i ta srećna ruka Zaječara nama donela posle toga puno dobrih i lepih rezultata. Rekli ste nam pre nego što su se uključile kamere da ste iznenađeni kvalitetom puteva. Jeste. Moram reći da bez obzira na udaljenost od Beograda, vrlo se brzo i lako stiže do Zaječara. To je put koji zaista se ne oseti i pored toga što sam se divila lepoti ovog kraja i zaista je veliko uživanje uopšte putovati kroz ove krajeve. S druge strane, putevi su zaista odlični, ja moram to da priznam i signalizacija je odlična. Samo bih poželjala čitavoj Srbiji da ima ovakve puteve kao što ih ima Zaječar. Danas ste se družili sa školarcima, da tako kažemo, sve u cilju opismenjavanja, da tako kažemo, novih tehnologija, pa setimo se onog uspešnog projekta Klikni bezbedno, to je nastavak? Jeste, jeste. Mi kao resorno ministarstvo imamo projekat Klikni bezbedno i već nekoliko godina unazad, a posebno poslednjih godina i po dana smo radili na opismenjavanju, odnosno digitalnoj pismenosti naših učenika. Pre svega imajući u vidu kojom brzinom se razvija upotreba interneta kod dece i opasnosti i naravno prednosti koji se prilikom te upotrebe mogu javiti. Tako da deca su jako radoznala po svojoj prirodi, jako puno koriste internet i kada su u pitanju, čak ne govorimo samo o deci školskog uzrasta, neke statistike govore da čak deca starosti 6 godina već u 42% njih koristi interaktivne tehnologije. U tom smislu očigledno da mi kao država, eto, bar u nečemu ne zaostajemo za svetom, znači naša deca vrlo vole interaktivne tehnologije, koriste internet i mi smatramo da je obaveza države da ukaže i iskoristi dobre strane toga, ali i da istovremeno skrenemo pažnju na opasnosti koje deci prete prilikom upotrebe interneta. U tu akciju i u taj projekat smo uključili Ministarstvo unutrašnjih poslova i Fondacija B92. Također radi sa nama na tom projektu i pre godine i po dana smo sa Evropskom komisijom potpisali jedan sporazum o sprovođenju projekta jer je zapravo to deo jedne, da kažemo, međunarodne mreže i jedna projektna internacionalna aktivnost. Koliko je važna ta digitalna pismenost i šta ona podrazumeva i koliko znači građanima? Da, jako je važna i samo na osnovu nekih posljednjih dokumenata koje je Evropska komisija donela o digitalnoj pismenosti se govori kao o jednom od preduslova za digitalnu kompetenciju koja spada među 8 sposobnosti i veština koje su vam neophodne za život u savremenom društvu koje je zasnovano na znanju. Što znači da vi praktično, ako niste digitalno pismeni, vi se socijalno ne možete uključiti niti u tržište rada, niti u društveni život. To praktično znači i mi smo sigurno svi toga svesni da, dakle, danas digitalizacija je sveopšte prisutna.
od dece u osnovnim školama koje već imaju mobilne telefone, da ne pričamo o nama odraslima kojima su mobilni telefoni i te interaktivne tehnologije postale vid i privatne i poslovne komunikacije. Znači, jako je veliki uticaj digitalizacije u našim životima i u tom smislu to je jedan od preduslova da sutra budemo uspešno i razvijeno društvo. Da, negde sam pročitala da ste izjavili na pitanje bez čega ne biste mogli, a odgovorili ste bez mobilnog telefona. Da, pa ja mislim da većina građana sigurno zaposlenih ljudi apsolutno ne može da zamisli svoj dan bez mobilnog telefona, jer upravo zahvaljujući toj interaktivnoj tehnologiji, upravo zahvaljujući činjenici da ja danas, evo tu sam u Zaječaru, jel tako, primam znači moje mailove poslovne preko svog mobilnog telefona, iščitavam, odgovaram. Jednostavno mi živimo u takvom svetu, savremene tehnologije su do te mere razvijene i one su tu da nama olakšaju život, da jednostavno istovremeno možemo obavljati nekoliko poslova i završavati ih. Tako da one u velikoj meri ubrzavaju procese i to je dobro, ali kažem, kada su u pitanju deca, moramo biti oprezni i moramo ih usmeravati kako posledice ne bi bile loše po njih. Šta ćemo sa osobama sa posebnim potrebama i o njima se vodi računa? Tako je. Proces digitalizacije, inače za koje je zaduženo resorno ministarstvo telekomunikacije, je u poslednjih godinu i po dana dobio na ubrzanju i potpredsednik Ljajić je već izjavio da misli da bez obzira na rok za okončanje digitalizacije koji je oročen za 17. jun 2015. da on veruje da će se i pre roka zapravo ovaj proces okončati. Šta to praktično za našu državu i naše građane znači? Upravo okončanjem tog procesa i prelaskom sa analognog na digitalno emitovanje TV signala, ne samo da ćemo mi kao građani imati bolji kvalitet zvuka i slike, naravno, ali i otvorit će se čitav jedan spektar frekvencija koji ćemo mi moći da ponudimo na tržištu i moći će da se uvedu nove, da kažemo, širokopojasne mreže kao što je recimo 4G mreže i mnoge druge usluge. Između ostalog, biće omogućeno titlovanje programa, odnosno na jezicima manjina za osobe koje imaju oštećeni sluh ili imaju problema sa vidom ili na bilo koji način imaju neke smetnje, postojaće opcije da im se dakle ti sadržaj programski približe i da im se omogući da i oni mogu da prate te sadržaje, a da ne pričamo o nekim drugim vrstama usluga i o korišćenju dakle tih frekvencija i tih novih usluga u svrhe edukacije, obrazovanja ili e-trgovine i poslovanja. Znači, to je jedan širok spektar usluga koji će se otvoriti, a mi kao država od te digitalne dividende prihodovat ćemo sigurno nekoliko desetina miliona eura koje će ići iz budžet i koje će opet omogućavati neke nove razvojne, da kažemo, projekte. To opet znači da će se pojaviti potreba za nekim novim radnim mestima. Kad uvodite nove usluge, postoji potreba za novim radnim mestima, dolaze novi neki operateri, što opet znači veća konkurencija, a veća konkurencija bi trebala da dovede i do nižih cena, jel tako, kako usluga mobilne telefonije, tako i do svih drugih usluga koje će se pojaviti nakon digitalizacije. Veliku pažnju poklanjate obrazovanju i tom tehnološkom obrazovanju i, kao što smo rekli, đacima, učenicima, ili imate još nekih novina? Tako je. Pa mi smatramo zaista da je obrazovanje jedan od ključnih resursa ove države i da u svakom smislu i ekonomski, i socijalni i svaki drugi, da kažemo, napredak zavisi od obrazovanja. Jer ukoliko nemate obrazovane ljude, vi ne možete očekivati niti se nadati bilo kakvom ekonomskom ili privrednom razvoju. U tom smislu je važno da to obrazovanje prati potrebe vremena. Jer ukoliko nije u skladu sa potrebama vremena, ukoliko obrazovanje ne razume kakvi su savremeni tokovi društva, savremene, jel tako, civilizacije i potrebe, utoliko je onda ono, kako bih rekla,
neće dati svoj puni efekat. Tako da savremene tehnologije i moderne tehnologije u obrazovanju u savremenom svetu se jako koriste. Mi smo imali pre dva dana konferenciju sa Britanskim savetom i predstavnicima Britanske ambasade. Bili su prisutni predstavnici osnovnih i srednjih škola iz Beograda i iz Srbije. I tema jeste bila upravo na koji način se moderne tehnologije mogu koristiti u obrazovanju. Suština je u tome da smo na osnovu iskustva koje recimo Velika Britanija ima, gde će od jeseni kao obavezan predmet u škole se uvesti kod njih programerstvo i računarstvo, da zapravo vidimo kako su oni došli do tog stepena i kako su zaključili da je to obavezno i da je to zapravo neophodan element i njihovog školskog programa. Moram da kažem da podrška Ministarstva prosvete takođe postoji i mi smo sa kolegama o tome pričali, jer mi kao resorno Ministarstvo za telekomunikacije smatramo da i informatika i računarstvo, programerstvo treba da postanu stalni predmeti i da uđu u naše školske programe i planove. Jednostavno moramo da shvatimo da moramo edukovati decu i da moramo stvarati sutra kadrove koji mogu da pronađu zaposlenje. Ne samo u Srbiji, naravno cilj nam je i nadamo se da će sve više naših ljudi zapravo upravo u našoj zemlji raditi, nego znači da jednostavno budu konkurentni na svakom tržištu. Ne mogu biti konkurentni ukoliko to obrazovanje nije u skladu sa savremenim tokovima, pre svega savremenim tehnologijama. Znači, Englezi su naravno to shvatili na vreme. Mi smo ih pozvali da nam pokažu zapravo kako to izgleda i na koji način se uvode moderne tehnologije u obrazovanje. To je bilo vrlo inspirativno, jer oni već sa decom u bukvalno predškolskom uzrastu počinju da rade na tome, na upoznavanju sa modernim tehnologijama, savremenim, na načinima kako vi koristite u pravom, jel tako, na pravi način moderne tehnologije i kako održavate nastavu, časove. Mi kao resorno, inače, ministarstvo, pored projekta Klikni bezbedno i čitave priče o korišćenju bezbednog interneta, gde isto sarađujemo sa osnovnim školama, imamo takođe projekat Digitalni čas, gde postoji konkurs i nastavnici se prijavljuju sa svojim radovima u kojima upravo to koriste moderne tehnologije da bi svoje sadržaje iz predmeta, dalje je istorija, geografija, srpski jezik, matematika, znači nije važan predmet, važno je na koji način koristite tehnologiju da bi taj predmet približili deci i da biste im učinili zapravo nastavni čas interesantnim. Jer mi svi, čini mi se, pamtimo školu, klupu, zna se kako izgleda učionica, klupa, je li tako, naše mesto. A zapravo svet se jako promenio i svi su se uslovi promenili. Deci to već postaje, čini nam se, sve više smo svesni tog problema zapravo, motivisati decu za učenje. To im postaje dosadno. I jednostavno obaveza i države i naravno resornog ministarstva, ali i ministarstva telekomunikacije jeste da na neki način pokažemo profesorima kako je moguće unaprediti nastavu, korišćenje modernih tehnologija i zapravo aktivnije uključiti decu u nastavu. Gospođo Matić, kako objašnjavate, dakle, s jedne strane imamo veliki broj nezaposlenih, a s druge strane baš takvi stručnjaci manjkaju? Pa moram da vam kažem da je inače to trend i u svetu, i da je to jedan problem sa kojim se suočava čak i Evropska unija. Mi smo pre tri nedelje bili u Evropskoj uniji, imali smo u skladu sa početkom pregovora, jel tako, o pristupanju u okviru poglavlja sloboda kretanja i poslovnog nastanjivanja i bilo je upravo reči malo i oko tako zapošljavanja, oko načina na koji stručnjaci mogu da pronađu posao u zemljama Evropske unije, šta to mi moramo da učinimo da bismo upodobili naše zakone kako bi i naši ljudi mogli da se zapošljavaju bez problema u zemljama
članicama. I oni su rekli da je procena da će do 2020. godine na evropskom tržištu rada postojati potreba za 16 miliona radnih mesta novih, za koje oni u ovom trenutku nemaju procenu, dakle nemaju stručne kadrove. Od tih 16 miliona negde oko 70% poslova tih novih planiranih radnih mesta se vezuje za moderne tehnologije. Što govori samo o neverovatnom kapacitetu i potencijalu koji telekomunikacije, odnosno koji informatičko, uopšte informaciono-komunikacijone tehnologije, jer naravno informaciono-komunikacijone tehnologije i telekomunikacije imaju, dakle, u budućnosti. I naša obaveza je, mi smo dosta pričali, ja mislim u kampanji se to dosta čuje, o naravno preporodu pre svega ekonomskom koji nam je neophodan, o jednoj razvojnoj politici koja nam je neophodna, privreda koja mora jednostavno da se podigne na svoje noge, svi očekujemo više posla, za bolju zaposlenost, ali znate, da bi se to desilo, vi morate razmišljati dugoročno i unapred i vi morate stvarati kadrove koji su potrebni tom tržištu. Znači, vi ne možete stvarati određenu vrstu profila kroz obrazovanje koja sutra, možda je grubo to reći, nikome nije potrebna. Znate, u tom smislu jako je značajna uloga države, naravno, kažem, samog sistema resornih ministarstava koji se moraju baviti analizom stanja, trenutnog stanja, dakle i potrebe i tržišta rada, ne samo u Republici Srbiji, mi već sad moramo, dakle, razmišljati i o Evropskoj uniji, jer zaista vreme, svi smo svedoci toga, vreme jako brzo prolazi. Možda nam se u ovom trenutku čini da je to daleko, ali mi ćemo vrlo brzo biti pred vratima Evropske unije i u tom smislu moramo uhvatiti korak sa vremenom, shvatiti kakvi su trendovi na tržištu ekonomskom i u Evropskoj uniji i u svetu uopšte i našu decu pripremati i obrazovati u tom pravcu. Da bi oni zaista sutra kada završe i dobiju to obrazovanje, završe dakle školu, dobiju obrazovanje, akademsko zvanje, zaista i mogli bez ikakvog problema da pronađu posao. Kada su u pitanju informaciono-komunikacijne tehnologije, to je sigurno put kojim oni treba da idu i sa lakoćom ih čeka posao i u Evropi, nadamo se i naravno u našoj Srbiji. Nedavno ste otvorili IT klub u Domu omladine u Beogradu. Tako je. Dakle, to je još jedan bio jako lep događaj i proizvod saradnje sa kolegama iz Doma omladine i sa američkom ambasadom koja je takođe dala doprinos otvaranju ovog kutka. Ja moram da kažem da je za mene bilo ogromno zadovoljstvo i dvostruko mi je zapravo bilo zadovoljstvo jer sam i kao državni sekretar za trgovini i telekomunikacijama, a istovremeno i kao Beograđanka imala priliku eto da vidim da taj Dom omladine u koji sam ja nekad odlazila i kao srednjoškolka i kao student, da ponovo hvata korak sa vremenom i da razume potrebe vremena i mladih ljudi. Znači, mladi ljudi danas imaju upravo to potrebu za i tu mogućnost zapravo da mogu da na takvim mestima sve prednosti informaciono-komunikacijnih tehnologija iskoriste. Ovaj kutak je samo jedan, da kažemo, početak u mnogo većem projektu koji smo zamislili da ostvarimo sa Domom omladine i uz pomoć američke ambasade. Vrlo je zanimljivo zato što su tada bili predstavljeni pored najnovijih kompjutera i kompjuteri stare generacije. Bilo je zanimljivo videti kako je to izgledalo, kako izgleda ta kompjuterska praistorija. Prosto je neverovatno koliko tehnologija, kojom brzinom napreduje. Neverovatno je i kažem, na nama je stvarno samo da uhvatimo korak sa tim promenama jer će nas to sve odvesti na pravi put razvoja. Nedavno ste izjavili, sada se vraćamo na politiku, da obećavate realnost. Pa koji su prioriteti vaše stranke? Pa
Prioriteti stranke su svakako prioriteti socijaldemokratije, a to je dakle socijalna pravda, jednakost, sloboda, razumevanje, tolerancija, to su naši osnovni prioriteti. Kada kažemo da obećavamo realnost, mi smatramo da Srbija zaista nema više vremena da sluša nikakve, da kažemo, nikakva obećanja koja nam neće više doneti ničeg dobrog. Dakle, vremena više nemamo, vreme je zapravo došlo da se suočimo sa nekim našim slabostima, da skupimo hrabrost, da te slabosti koje su nas već nekoliko decenija, da kažemo, sprečavale da uhvatimo korak sa svetom. Dakle, da prevaziđemo slabosti i da konačno uhvatimo korak sa svetom, jer mi nemamo razloga da budemo nesigurni u odnosu na zemlje u okruženju, na svet koji nas okružuje. Upravo kroz da kažemo, ovu oblast kojom se mi bavimo, mislim resorno na telekomunikacije i informatičko društvo, mi shvatamo koliko zapravo mi jesmo u koraku sa vremenom, kada je u pitanju tehnika, razumevanje, stručnost. S druge strane, kad dođemo na to polje politike, čini se da uvek tu negde nemamo taj korak, gubimo ga. Taj nesklad između našeg potencijala koji zaista imamo i u, kako bih rekla, i stručnog i ljudskog potencijala, da ne pričamo resursima prirodnim koji ova zemlja ima. Znači, s jedne strane imamo zaista kvalitete kojima možemo da se ponosimo, a s druge strane uvek nam nedostaje ta realnost da sagledamo naše prednosti, ali i da budemo kritični prema sebi, jer jedino u tom odnosu moći ćemo da odredimo zaista koji je naš pravi put. Mislimo da je poslednji trenutak da se Srbija okrene zaista ka svojim vrednostima pravim. Nemamo razloga da se stidimo svojih socijaldemokratskih ideja. Verujemo da smo mi zaista, mi smo to i pokazali kroz istoriju, ne smemo to zaboraviti. Srbija je jedna socijaldemokratska zemlja, duboko, da kažemo, narod koji je duboko solidaran i pravdoljubiv. Mi nemamo razloga da se stidimo naše istorije, ali moramo biti kritični prema sebi, pogledati realnost u kojoj se nalazimo i sakupiti hrabrost i snagu da sa nekim našim zabludama, iluzijama raskrstimo kako bismo mogli da krenemo u tu bolju budućnost. Šta Socijaldemokratska partija Srbije očekuje od 16. marta i šta ćete smatrati svojim uspehom? Pa mi očekujemo od 16. marta pre svega da nam građani pokažu poverenje, da glasaju za izbornu listu broj 1, za Aleksandra Vučića, budućnost u koju verujemo, jer želimo zapravo da nakon tih izbora formiramo jednu homogenu, jednu malu vladu koja će donositi brze i efikasne odluke. Naš prioritet svakako jeste rešavanje ekonomskih i socijalnih problema sa kojima se suočavamo, ja bih opet rekla, više decenija. I naravno, ekonomski razvoj, veća zaposlenost, ali kroz jednu prizmu i razumevanje socijalne pravde i osnovnih socijalnih vrednosti. Znači, zalažemo se za društvo zaista u kome će najbolje imati najveće šanse, najslabiji imati najveću zaštitu, a najtalentovaniji najveću podršku. To je društvo u kome želimo da živimo svi. I zaista, ja sam imala priliku da pričam sa građanima pre nego što sam došla u studio i od 90% ljudi sa kojima sam razgovarala, 90% ljudi sa kojima sam razgovarala je reklo da zapravo najviše ih zanima ekonomija, više posla, bolja zaposlenost. I to se odnosi i na mlađe i na starije ljude. Jer stariji ljudi, kao što su penzioneri, oni razmišljaju o svojoj deci, o svojim unucima, a naravno mlađi ljudi, oni razmišljaju o svojoj perspektivi, o svojim životima, koje bi svi želeli, naravno, pre svega da žive u ovoj zemlji, i mi moramo da im omogućimo
i sebi zaista, ne samo građanima, nego jednostavno svima nama moramo omogućiti da se u Srbiji živi od svog rada i da se živi lepo, jer mi imamo potencijal za to, ali pre toga neophodne su reforme i u tom smislu, kažem, podržavamo reforme. Znamo da će one biti bolne, ali one moraju biti pravedne. I ja mislim da u tom smislu mi ćemo imati sigurno podršku i širok konsenzus ka našem daljem putu i razvoju. Opredelili ste se za koaliciju sa Srpskom naprednom strankom. Zašto? Opredelili smo se za koaliciju sa Srpskom naprednom strankom zato što u poslednjih godinu i po dana u vladi smo imali zaista vrlo dobru, korektnu i najkonkretniju saradnju sa članovima Srpske napredne stranke. I u tom smislu mi smo već izlazili zajedno na izbore u Zaječaru. Evo, dobar primer je Zaječar, to sam napomenula na početku. Pored Zaječara tu je i Negotin i Aranđelovac i uglavnom smo i zaista smo ostvarivali dobre rezultate. Shvatili smo kroz tu saradnju da postoji jedan dobar sinergetski potencijal i Srpska napredna stranka je zaista podelila sa nama, da kažemo, ta uverenja da je neophodno da Srbija krene putem ekonomskog razvoja, da je neophodno da nastavimo put evropskih integracija, da je neophodno da rešimo, dakle, kosovsko pitanje, borba protiv korupcije i kriminala i istovremeno da ne zaboravimo, dakle, socijalno najugroženije i da u svemu tome princip socijalne pravde bude primaran. Tako da, imajući u vidu sve naše, da kažemo, razgovore i razumevanje problema zajedničko, bilo je nekako prirodno da budemo u toj koaliciji. Bili ste i kandidat svoje partije za gradonačelnika Beograda. Da. Pa ja kao rođena Beograđanka, ja moram da kažem da sam jako bila ponosna kad je u pitanju ta kandidatura, ali naravno imajući u vidu dalji rasplet i politička dešavanja i činjenicu da su nakon toga raspisani republički izbori i da smo mi u koaliciji sa našim partnerom Srpskom naprednom strankom. Sigurno je da će ipak kao najveća stranka u koaliciji Srpska napredna stranka dati kandidata za gradonačelnika, tako da ovog puta moj grad će ostati bez moje kandidature, ali mi imamo zaista jako puno kvalitetnih i stručnih ljudi i na listi za Beograd i Socijaldemokratska partija će svakako kroz rad tih ljudi doprineti razvoju Beograda i unapređenju, jel tako, kvaliteta života Beograđana. Kad je u pitanju Beograd, za nas su osnovni principi političkog delovanja bili usmereni pre svega ka infrastrukturi. Mi smatramo da Beograd zaslužuje da ima mnogo kvalitetniju infrastrukturu, ne samo saobraćajnu infrastrukturu, ali pre svega, dakle, infrastruktura je neophodna da biste vi u jedan veliki grad mogli da privučete investitore. Zatim, pored infrastrukture, tu je takođe i određena vrsta, da kažemo, smanjenja, odnosno rešavanja nekih birokratskih umanjenja, birokratskih procedura kroz jedan sistem decentralizacije koji mi mislimo da je za Beograd jako važan, jer Beograd je grad sa vrlo raznolikim opštinama, znači vi imate strogo urbane delove grada i imate praktično ruralne. Svaki deo Beograda zaslužuje da se razvija u skladu sa svojim potrebama, jer potrebe ne mogu biti iste u opštinama na rubu Beograda i u centru. I u tom smislu decentralizovan sistem upravljanja bi mnogo više samom gradu Beogradu omogućio da se razvija u skladu sa svojim potrebama. Takođe, to bi omogućilo i jednu mnogo servilniju lokalnu samoupravu, jer mi mislimo da je potrebno da građani zapravo osjećaju tu lokalnu samoupravu kao svoju, gde zaista za svaku nedoumicu problem mogu da se obrate i dnevno da rešavaju te probleme lokalne samouprave. Na kraju krajeva bi zbog toga i trebalo da postoje.
Dakle, to su osnovni principi i mislimo da kroz rešavanje tih sistemskih, da kažemo, pitanja uređenja grada stvorila bi se jedna bolja atmosfera za ulaganje, za strane investitore, jer Beograd ima mnogo potencijala. Zaista, Beograd sigurno je grad sa najvećim potencijalom da bude lider u regionu. Ne smemo zaboraviti da je to grad koji, jel tako, leži na dve reke, tu je u blizini Avala, tu je Kosmaj. Mnogobrojne mogućnosti zaista stoje pred Beogradom, samo je na nama da unapredimo, dakle, svaku od ovih oblasti, pri tome nikada ne zaboravljajući ovo što sam rekla, socijalni program, dakle, najugroženije. Takođe, ono po čemu se Beograd od uvek odvajao jeste i taj kulturni život, kome takođe treba podrška. I potrebno je na neki način vratiti Beogradu tu njegovu staru slavu koju on s punim pravom zaslužuje i samo je na nama da se potrudimo i da budemo odgovorni kako bi se to ponovo desilo. Što bi trebalo nova vlast da uradi i što ćete vi uraditi? Kad je u pitanju Beograd ili Srbija. Da. Pa, kad je u pitanju Srbija, naši postulati politike su poznati. Dakle, neophodne su ozbiljne ekonomske i socijalne reforme koje moraju biti sprovedene u skladu, dakle, sa socijalnom, pre svega, pravdom i vodeći računa o interesima najugroženijih. Pored toga, neophodno je nastaviti borbu protiv korupcije i kriminala. Mislimo takođe da je potrebno sistem javne uprave modernizovati, takođe uozbiljiti zapravo. Onda takođe saradnja među državnim institucijama, koordinacija mora biti mnogo bolja. Mislimo da će se to kroz jednu manju vladu sa manjim brojem resora rešiti. Brz nastavak procesa integracija i rešavanje kosovskog pitanja. Svakako, ključno jeste pitanje ekonomije i svi se ka tome okrećemo, razumemo da je ekonomija pitanje svih pitanja, borba za nova radna mesta, veće zapošljavanje, veća zaposlenost. To je ono što nam je svima pre svega neophodno i što svi očekujemo. I svi očekuju to od nas, ja mislim. Što se ministarstva tiče, što se tu planira još i koliko ste zadovoljni svojim učešćem u vlasti? Da. Pa, kad je u pitanju ministarstva trgovine i telekomunikacija, mi smo zaista imali nekoliko velikih projekata, pre svega projekat digitalizacije, zatim tu je projekat e-uprave i naravno pričali smo malo o modernim tehnologijama u obrazovanju. Ono što je za nas kao resor interesantno jeste da mi po svojoj prirodi imamo jako raširenu tu međuresornu saradnju sa drugim ministarstvima. I za sada smo uspevali zaista da u toj našoj saradnji izvučemo najbolje i u komunikaciji sa Ministarstvom prosvete, jel tako, i u komunikaciji sa drugim resornim ministarstvima. Digitalizacija je projekat koji je od ključnog značaja za državu, ide svojim tokom. Nadamo se da neće biti usporen zbog izbora, niti odnosno postizbornog ciklusa i očekujemo da će se taj najvažniji projekat završiti u roku. Mi smo imali još jedan jako važan iz oblasti trgovine zakon o zaštiti potrošača koji je ušao u proceduru, međutim sada imajući u vidu da smo u izbornom ciklusu i da moramo sačekati, očekujemo da se brzo nakon izbora i taj zakon vrati u proceduru. Zakon o zaštiti potrošača je pretrpeo velike izmene jer smo mi u saradnji sa organizacijama potrošača i u saradnji naravno na osnovu analize izveštaja koje je tržišna inspekcija dostavljala, shvatili da taj zakon koji je pre nekoliko godina stupio na snagu imao je dosta manjkavosti. On je naravno u tom trenutku predstavljao zaista jedan pomak i novinu i tako dalje. Rađen je po uzoru na određen evropski model.
Međutim, naravno, vi možete preuzimati i treba da preuzimati da se ugledate na bolje od sebe, ali ne možete preuzimati modele ako pre toga niste izgradili određen sistem koji to može da podrži. Mi mislimo da se to u ovom slučaju desilo i da zapravo potrošači, prava potrošača nisu dovoljno zastupljeni u skladu dakle, sa ovim zakonom i zato smo želeli to da promenimo kako bi nekako potrošač u našoj zemlji, a svi smo potrošači, jel tako i vi, i ja, i ministar, i svako je potrošač, tako da smo radili na tim izmenama i neke nove mehanizme uveli da bi jednostavno potrošač mogao efikasnije da se zaštiti i da ostvari svoje pravo. U tom smislu mi smo dobili podršku, zakon je prošao javnu raspravu i mi smo dobili i podršku i udruženja potrošača i stručne javnosti i to nam je mnogo značilo. Dakle, to je još jedan važan projekat koji će se realizovati nakon izbora. Da. Hvala vam puno, Tatjana, što ste bili Nema sa čemu, nama. Hvala vama. Gledali ste emisiju Politički izbor. Naša gošća večeras bila je Tatjana Matić, potpredsjednica Socijaldemokratske partije Srbije i državna sekretarka u Ministarstvu spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija. Hvala na pažnji.